Poštovani gledalci, dobroveče. U večerašnjoj 45. TV slagalici 97. ciklusa gledat ćemo borbu našeg trećeg četvrtfinalnog para za prolazak u polufinale. I na poziciji plavog takmičara večeras ćemo videti Vlastimira Purića, koji je poreklom iz Nove Varoši, ali toliko se već dugo u Beogradu da sam rekla već nekoliko puta da ste odavde. Jedno Nova Varoša, ne uvek Nova Varoša. Da, ali tako? Dobro, dobro. Onda sad sam zapamtila za svaki naš naredni susret. Nadam se da će biti. Pojavili ste se vrlo sigurno, sa znanjem, delo vrlo jednostavno. Dođete, znate, odradite sve, skupite poene i to je to. Pa dobro, za sad i jeste, možda je izgledalo tako. Bilo je za sad zadovoljavajuće, sad ćemo da vidimo, sad kreće malo ozbiljnije. Tako je. Ovo je takmičenje u četvrtfinalu, pitanje će verovatno biti teže, pa ćemo da vidimo kako će sad sve da ide. Tako je. Izvolite, pripremite se, sve znate kako to već izgleda kod nas. A na poziciji crvenog takmičara večeras je jedna lepa dama, Dijana Lukić, koja dolazi iz Arilja, studentkinja i ekonomije i istorije umetnosti, svaka čast. Negde ste na završnoj godini ekonomije, a i istorije umetnosti se bliži kraju. Kako ste povezali te dve različite nauke? Pa to je previše interesovanja kroz ceo život, tako da teška odluka. Imate široko znanje, čini mi se da ste i zbog toga došli do ove pozicije, je li tako? Moguće. Moguće, skromni ste. Izvolite, Dijana, izvolite na svoju poziciju. Kao što rekao, vi ste večeras naš crveni takmičar ili takmičarka. A mi krećemo, kao što znate, poštovani gledalci, odmah nakon predstavljanja našeg para i to igrom koja se zove Slagalica. U traganju za najdužom reči, Vlastimir ima prednost u toliko što će prvi odabrati slova. Izvolite. Hvala. Stop. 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 P-R-E. Stop. Stop. Š-L-O. Stop. Stop. Č-A-S. Stop. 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 V-U-T. Vreme. Koliko je slova u vašoj prvoj reči, Vlastimire? Osam. Kakva je situacija kod vas? Nemam reči. Nemate reči, izvolite. Proslave. Proslave. Naša reč ima 10 slova i to je reč lepršavost, ali vaša reč vam je donela 16 poena, Vlastimire. Evo odmah i drugog dela naše prve igre. Izvolite, Dijana. Stop. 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 G-L. Stop. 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 J-A. Stop. Stop. Na E-da. Stop, stop. A, C, O. Vreme. Dijana, ali bolje sada? 9 slova. Kako je kod vas? 10. Izvolite. Elegancija. Vaša reč je? Gledanija. Kako? Gledanija. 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 Da. Dobro. Vlastimir, mi imamo istu reč. Reč od 10 slova, to je elegancija.
Jevanas kod igre Moj broj. Prvi broj, odnosno svoj broj, odabraće Vlastimir. Izvolite. Alo, stop. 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 To je broj 539. Stop. A u računalju Vlastimir i Dijana mogu koristiti brojeve 4, 9, stop. 7, 9, stop. 15, stop. 50. Vreme. Vlastimire, hoćemo li upisati tačan broj? Da. A kod vas, Dijana? Takođe. Dobro, slušamo vaš postupak. Otvorena zagrada. 7 plus 4. Zatvorena zagrada. Puta. Otvorena zagrada. 50 minus 9. Podeljeno sa 9. Zatvorena zagrada. Odlično, evo tačnog broja, a evo odmah i našeg postupka. U zagradi 9 puta 9 minus 4, zatvorena zagrada, puta 7. Povećali ste svoj rezultat, ali evo šanse i za Dijanu. Izvolite, Dijana, odaberite broj. Stop, stop, to je broj 199. Stop, stop. A u postupku možete koristiti broje 9, 7, 6, 1, 20, 50. Vreme. Prekidemo? Dobro, prekidemo vreme i upisujemo i kod Vlastimira i kod Dijane broj 199. A izvolite, Dijana, vi ste na potezu. 20 puta, otvorena zagrada, 9 plus 1, zatvorena zagrada, minus 7 plus 6. Odlično, evo tačnog rešenja, evo je našeg postupka, 50 plus 20 puta 7 plus 9. Korak po korak i bliže smo rešenju. To je princip ove igre. Prvi korak je namenjen Vlastimiru utoliko što ima prednost. Kod Ive Andrića je naslov pripovetke. Izvolite. Recimo, most na Žepi. Nije, Dijana? Dalje. Evo drugog. Kod Sidnija Lameta ima veze s psima. Izvolite. Život. Ne. Dijana? Dalje. Evo treće koraka. Kod Claude Debussy-a ima veze sa faunom. Izvolite. Dalje. Izvolite vi. Dalje. Idemo dalje. Ima svoj odmor. Izvolite. Godina. Nije. Dijana? Dalje. Evo novog. Ima svoju smenu. Recite. Noć. Ne, Dijana. Pretposlednji korak počinje s poklopljenim kazaljkama. Recite. Ponoć. Ne, Dijana. Dan. I evo poslednjeg, a završava se početkom večeri. Recite. Podne. Kako ste rekli? Podne. Ne. Obdanica. Ne, nije. Popodne, to je pojam koji smo tražili. Popodne, evo kako smo došli do njega. Andrićeva pripovetka je popodne, postoji film Pasje popodne, kompozicija popodne jednog fauna, popodnevni odmor, popodnevna smena i popodne počinje u podne sa poklopljenim kazaljkama. I evo drugog dela naše igre Korak po korak, slušajte Dijana. Ima svoje antene. Dalje. Vlastimire.
Skakavac. Nije. Ima svoje sazvežđe. Izvolite. Dalje. Što vi kažete? Mrav. Nije. Treći. Ima svoje mitološko čudovište. Recite, Dijana. Dalje. Što vi kažete, Vlastimire? Škorpija. Nije. Ima svoju obratnicu. Slušamo vas. Rak. Odlično, jeste, rak je. Tačno, evo pogledajte preostale koreke. Frazeološki ima veze sa ranom. U crtanom filmu je Sunđer Bovov poslodavac i može da bude samac, jastog i škamp. Sve to rak. Stigli smo do igre Skočko. Prvu kombinaciju otkriva Vlastimir. Izvolite. Hvala. Pik, pik, karo, karo. Ništa. Herc, herc, tref, tref. Opet ništa. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Tri pogođena, ali samo jedan na adekvatnom mestu. Skočko, zvezda i dva skočka. Svi su tu, ali traže bolje razmeštaj. Zvezda i tri skočka. I to je to. Eto nama tačne kombinacije. Evo odmah i drugog dela ove igre. Izvolite, Dijana. Tref, tref, pik, pik. Ništa. Herc, herc, karo, kara. Jedan pogođen. Herc i tri skočka. Tri pogođene, jedan je na dobrom mestu. Karo, skočko, skočko, herc. Ista situacija. Skočko, herc, zvezda, skočko. Svi su tu i traže bolji razmeštaj. Skočko, zvezda, herc, skočko. Nažalost, ovo nije kombinacija koju smo tražili. Izvolite vi, Vlastimire. Skočko, herc, skočko, zvezda. Odlično. To je to. I evo pitanja koje se tiču opšte informisanosti. Ima ih 10, a prvo glasi ovako. Od koje hebrejske reči je nastala reč subota? Vlastimire. Sabat. Sabat ili šabat, to je tačno. Evo drugog. Slika je napravljena od različitih komada materijala, novina, fotografija, tkanina i slično. Naziva se... Vlastimire? Kolaž. Tako je, to je tačan odgovor. Evo trećeg. Kako se naziva trapez koji ima dva prava ugla? Opet ste vi bili brži? Ne znam, ne mogu se sjetiti. Pravougli trapez, to je tačan odgovor. Evo četvrtog. Predikcija je pripovedanje, nametanje ili predskazanje? Vlastimire? Predskazanje. Tako je, to je tačan odgovor. Evo petog. Gde u ljudskom telu nastaju crvena krvna zrnca? Izvolite, Vlastimire. Čini su jetri. Izvolite vi? U koštanoj srži. To je tačan odgovor. Evo šestog. Današnja Republika Kamerun do kraja Prvog svetskog rata bila je kolonija jednog carstva. Kog? Šta kažete vi, Vlastimire? Tako je, to je tačno. Evo sedmog. Čiji je romansera u naslovu dela Federica Garcia Lorke? Vlastimire? Ciganski. Tako je. Evo osmog. Koja glumica igra Samantha Jones u TV seriji Seksi grad? Kim Cattrall. Ste bržili? Tako je. Tako je. Evo, pretposlednjeg. Najveće veštačko jezero na Kosovu i Metohiji je... To je jezero Gazivode. I evo, poslednjih pitanja za danas.
Koji sportski komentator je ostao upamćen po uzviku prilikom prenosa fudbalske utakmice? Ljudi, je li to moguće? Izvolite, Vlastimire. Mislim, Mladen Delić. Odlično mislite. Tako je. I evo nas kod asocijacije. Prvo polje otvorit će Vlastimir, a to će biti... A1. A1. Zadnja. Poslednja kolona. Ne. Šta kažete vi, Dijana? A3. Autobus. Vrata. Odlično, tako je. Ključ. Nije. B4. B4 ste rekli? Tako je. Dobro. Frazeološki. Da nije konačno pakao. Nije. B3. Prikupljanje. Dalje. Izvolite. B2. Leksika. Izraz, kolona ne. B. Ne, Dijana. B1. Jezik. Fraza. Nije. G1. Pas. Da nije iskaz možda. B. Nije. Dijana? G2. Jež. Životinje. Nije. Vlastimire? G3. Konjic. More pod G. Nije. Morski. Prihvatit ćemo morski. Vrata, morski. Dalje. Dijana? V4. V4. Putnik. Dalje. V3. Čin. Pazite na vreme. Dalje. V2. Dalje. Stepa. Dalje. V1. Vojvoda pod B. Vojvoda, tako je. Vrata, Vojvoda, morski. Dalje. Dijana, kolona B ili konačno? Dalje. Šta vi kažete, Vlastimire? Dalje. A vi, Dijana? Dalje. Probajte još jednom, bar kolonu B. Ne sam, to jeste. A vi, Dijana? Dalje. Sad više nema vremena. Rešenje kolone B je rečnik, a konačno rešenje je vuk. Mi o vuku vuk na vrata. Postoji naravno Vukov rečnik, Vojvoda Vuk je bio srpski junak, vođa komita iz Prvog svetskog rata i izraz morski vuk označava prekaljenog moreplovca. Tako smo stigli do Vuka. A stigli smo i do druge asocijacije. Dijana će otvoriti prvo polje, a to će biti? A3. A3, Lim. Dalje. Vlastimire? A4. Riba. Mačka, možda. Ne, nije. Dijana? B4. B4. Ćuprija. Kolona reka. Nije. B3. B3. Laža. Šarena. Jeste, odlično. Kolona A ili konačno? Vrata, konačno. Nije. Dijana? A2. Otvarač. Flaša. Nije. G4. Polje G4. Devojka. Podaje konzerva. Podaje jeste konzerva. Šta kažete za kolonu G ili konačno? Mlada pod G. Odlično. I konačno? Ne znam. Dalje. Dijana? V4. Paprika. Konačno salata. Nije. V3. Mamba. Zelena pod V. Jeste, sjajno. I konačno je? Ne znam. Dijana, probajte. Kako ste rekli? Boranija. Odlično ste rekli. Tako je, boranija. Postoji boranija iz konzerve, boranija može biti šarena i zelena, ali najukusnija je kad je mlada. Naravno, na kraju svake emisije gledamo rezultat, tako će biti i ovoga puta. Vlastimir je osvojio 153 poena, a Dijana 45. Dijana, kao da ste se probudili na kraju. Da, od samog početka je bio nedostatak koncentracije i blokada neka, tako da... Biće bolje drugi put. Dobro, ovo je za početak, je li tako? Biće bolje drugi put, odnosno već sutra uveče. Vi ste ofanzivni kao i obično, sigurni, samouvereni. Jesam, istina, sam bio samouveren, ali činjenica da je protivnica bila sporija, da je ko zna za možda odlučilo i možda je pala malo na skočku, realno mislim da vredi mnogo. I očigledno je da vredi više od ovoga, da je razlika malo nerealna i sumnjam da će se ponoviti u sledećoj partiji nešto ovako. Dobro.
Dobro, sve ste rekli. Već sutra uveče vidjet ćemo vas ponovo u TV Slagalici. Dakle, ovo je naš treći, četvrt finalni par i sutra uveče menjaju mesto pa ćemo onda znati ko od njih dvoje ide u polufinale. Dakle, ovde je kraj 45. TV Slagalica u ovom 97. ciklusu. Nastavljamo naše četvrt finalne emisije i očekujemo da će sledeće epizode biti sve uzbudljivije i uzbudljivije. Stoga budite sa nama i nadalje do sledećeg susreta. Želim vam svako dobro.